Dobar dan, dragi moji prijatelji, gledaoci, pratitelji, kako god ne prijatelji, kako god hoćete. Ja sam rešio danas da napravim jedan video na koji ću biti veoma ponosna i molim vas da ga podelite, sačuvate, jer ovaj video koji to je istorijski video, to je video za istoriju. Da vidimo zašto je nama stanje u Srbiji takvo kakvo je. Ja želim da se ovo zabeleži i da se zna da nije istina da smo prošli kroz jedan period, a da nismo svesni šta smo prošli. Nije istina da ne znamo gde se nalazimo i nije istina da se slažemo s tim što su nam uradili. Znači, ja ću vas vratiti u 1990. godinu. Znači, napravit ćemo jedan kratak kronološki put da vidimo zašto je stanje u Srbiji toliko loše i zašto mi okreni, obrni, uvek smo na istom mestu. 1990. godine, ako se sećate, pao je Berlinski zid, podelila se Čehoslovačka, Bugarska se odrekla socijalizma i zvezde, Rumunija takođe, ubijen je Čaušesku i tako da je. Znači, kad smo išli nekad u školu, učili su nas da postoji rat između istoka i zapada, odnosno između socijalizma i kapitalizma. Te 90. godine se mogu zabeležiti kao godine kada je pobedio kapitalizam. Znači, socijalizam je izgubio tu bitku. Posle svih tih zemalja i Mađarske i tako dalje, došla je na red Jugoslavija kao jedna od socijalističkih zemalja ili, što bi se reklo, poslednje uporište socijalizma u Evropi. Tada je stigla naredba od sveta, od kapitalista i tako dalje, a i ovi naši koji su rukovodili ovom zemljom, jer Tito je davno umro, predsednici su se Kobajagi smenjivali, ali je služba vladala. Služba je vladala dugo godina unazad, dugo godina unazad. To ćemo jednom napraviti video od kad do kad, ali te 90. godine vladala je jugoslovenska UDBA ili jugoslovenska služba. Jugoslovenska služba je bila komandant u svim delovima bivše Jugoslavije. Jesu oni imali svoje, što bi rekli, podružnice ili organizacije po republikama. Ali centrala je bila u Beogradu i zvalo se Savezna UDBA. Znači, Savezna UDBA se sreće u prodaji dece, a potom ja posvećujem pažnju ovom videu zbog toga. Znači, 90. godina, kada je istočni blok izgubio, stigla je komanda ili stigla je vest da se u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije skine zvezda, uvede višepartijski sistem i da se sprovede privatizacija. Nema više zvezde, nema više jednopartijskog komunističkog sistema i nema više društvene imovine. Mi nismo imali toliko razvijenu državnu imovinu nego društvenu imovinu. To znači radnici Kobajagi bili vlasnici fabrike. To su tri elementa koja je trebalo urediti. Ali, Savezna UDBA koju čine ljudi visprani, ljudi koji su uigrani u sve te probleme, seda za sto i razgovara. O tome postoje napisane knjige, znači ovo što ja sada pričam nije baš sve iz moje glave, nego je povezano sa onim što su ljudi pre mene napisali, a to je da mi moramo skinuti zvezdu, uvesti višepartijski sistem i rešiti se društvene imovine, ali ne izgubiti, oni kažu, Savezna UDBA kaže, ne izgubiti svoj suverenitet nad Jugoslavijom, ne izgubiti svoju voljenu UDBU
i ne izgubiti svoju voljenu jednu partiju, a to je Komunistička partija Jugoslavije. Znači, mi sad smišljamo, odnosno oni, ja kad kažem mi, pričamo o Jugoslaviji, mi sad smišljamo model kako zadržati sve ovo, a njima kobajagi prikazati da smo mi ispunili te zahteve. To je nešto što živi do danas. Znači, mi stalno nešto prikazujemo što nije i dan danas. I onda su doneli sledeću odluku. Da se skine zvezda, to je simbolično uradio Zoran Đinđić kad se popeo na onaj arbol i skinao zvezdu, da se uvede više partijski sistem, onda je UDBA sela za sto i rekla ovako, ti ćeš biti za radikale, ti ćeš biti za demokrate, ti ćeš biti za liberale, ti ćeš biti za socijaldemokrate, ti ćeš biti za Kraljevinu Jugoslaviju. Znači, UDBA je sela za sto i podelila uloge. Svi ti nosioci tih partija su iz iste kuhinje i oni organizuju neke nove partije. Ali, sutra, ako narod izglasa jednog od nas, to će se smatrati da smo opet mi. Jel, nećete vi mene hapsiti, neću ja vas hapsiti. Nećemo ništa rušiti, nego ćemo pljuvat, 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 pa ćemo se tako i provući. Znači, višepartijski sistem je uveden po nalogu UDBE, po dogovoru UDBE. UDBAši ili ljudi iz UDBE su poneli sve te kobajagi nove partije ili kobajage opoziciju koja se, višepartijski sistem ili opoziciju koja se stvarala. Tako, setite se, kako god ko pobedi, sve nam uvek bude isto. Znači, to su te partije koje je UDBA napravila. UDBA, kad kažem savezna UDBA, pričam o UDBI na prostorima cele Jugoslavije. Privatna imovina, to im je bio najteži moment. Kada je došlo na temu privatna imovina, savezna UDBA, koju čine vrlo pametni i školovani ljudi, su seli i razgovarali. Ljudi, bukvalno, ja ću sada da banalizujem taj sastanak i taj razgovor, ali on je otprilike tekao ovako. Ljudi, pa mi smo sada najebali. Ako ukinemo društvenu imovinu, ulazimo u kapitalizam, a u kapitalizmu ima samo pet formacija, grupa ili staleži ili nivoa, kako god hoćete. Kapitalizam se sastoji u ekonomiji samo od pet grupa. Prva grupa kapitalista. Druga grupa, ovo nemamo, jer izlazimo iz socijalizma, znači nemamo kapitalista. Druga grupa su radnici koji prodaju svoju radnu snagu da bi preživeli. To je druga grupa i to nemamo, jer je radnik vlasnik fabrike. Znači, to je nešto što treba da napravimo. Kapitalistu, radničku klasu, državnu administraciju, to su oni koji rade u vojsci, u policiji, u opštinama i tako dalje. Državna administracija, sitno zanatstvo. Šta znači sitno zanatstvo? Sitno zanatstvo znači sitno do te mere da ne može postati kapitalista. Ali može od toga lako da živi. Bez nekog velikog bogaćenja. Znači, ako je to frizer, on može da bude sitni zanatlije, ali neće biti kapitalista. Ako je to moler ili neki drugi zanat. Znači, sitno zanatstvo. I sledeća kategorija koja postoji u kapitalizmu, to je umetnost. Pitanje glasi, gde bi Savezna UDBA u budućnosti videla sebe? Da li u umetnosti? Pa tu treba imati posebnog dara. Znači ne. U sitnom zanatstvu, pa nisu oni ludi da uđu u budućnost sa sitnim zanatstvom, da rade kukonje i da jedva preživljavaju, da nisu bogati ljudi. Činovnici, vojska, policija i opština pa nisu ludi da idu na posao za jednu platu i da puno rade zato što će administracija biti smanjena,
treba, u kapitalizmu je mala administracija, veliki posle i ovolike oči. Znači, moraš puno toga da znaš i da učiš. Radnik da prodaje svoju radnu snagu, pa nismo toliko ludi, mi iz UDBA, tako, oni razmišljaju, ne ja, naravno, pa da idu da prodaju svoju radnu snagu, da prežive, da rade za kapitalistu. Jedino mesto gde mi treba da se udarnemo, to je kapitalista. Znači, dolazi vreme promene sistema, mi kao oni koji smo vodili državu tolike decenije zajedno s Titom, Tito je umeđu vremenu i onemoćio i obolo, mi nismo, mi smo ostali, znači mi ulazimo u kapitalizam. Šta znači ući u kapitalizam? Znači imati kapital. Bez kapitala nema kapitalizma. Bez viška vrednosti oplodnje nema kapitalizma. Kako doći do kapitala? Pa veoma jednostavno. Ulazimo u promenu sistema gde će društvena imovina morati dobiti titulara, to jest vlasnika, a zašto ne bi to bili mi, radnici Savezne UDBA? Zašto to ne bi bili mi? Zašto da pustimo nekim strancima, žgoljama ili pitaj Boga kome? Tada oni donose odluku da uzmu kompletan društveni kapital i da oni postanu kapitalisti, to jest biznismeni, to jest kontraverzni biznismeni. Kako to izvesti 90-ih godina kad je radnička klasa bila vlasnik preduzeća? Kako to izvesti i sprovesti u delo da se društvo ne pobuni? Kako jedan, da izvinete izrazu, lelemud iz jedne sredine koji je u potaji bio radnik UDBA, sada iskače i postaje vlasnik saobraćajnog preduzeća, putnog preduzeća, tekstilne industrije ili neke druge fabrike. Pa lepo, započet ćemo rat. Kad započnemo rat, onda niko neće voditi računa o društvenoj imovini, nego će voditi računa da preživi i da ostane živ u ratu. A šta ćemo, kako ćemo pokrenuti rat? Pa uz pomoć nacionalizma. Nacionalizam je oružje na ovim prostorima koje se već stotinama godina koristi. Šta znači to oružje? Znači, Savezna UDBA se za stolom dogovorila, vi Slovenci, vi Hrvati, vi Bosanci, mi iz Srbije, vi iz Makedonije, mi ćemo početi da se pljujemo, napadamo i optužujemo. Ja ću biti na mojoj teritoriji, ti ćeš biti spahija na svojoj teritoriji, ti na svojoj, a narod ćemo gurnuti u rat da se bori čiji duži, odnosno dokle je čija teritorija. Sjetite se tih 90-ih godina, svet je objavio, okej, okay, pošto nećete da skinete zvezdu, sad ćemo vas podeliti na republike, pa ćemo češati jednu po jednu. Ne. Ne, mi ćemo početi rat između republika, rat koji je bio besmislen i bez cilja, jer u ovom poslednjem ratu nije bio cilj da se osvoji. To se moglo brzo uraditi. Uvučena je i Jugoslovenska narodna armija u rat. Jugoslovenska narodna armija imala takvu snagu da je mogla zauzeti šta hoćeš i dokle hoćeš. Nije to bio cilj. Cilj je bio igrati se rata. Cilj je bio udarati. Ko nema oružje, dodaćemo. Dodaćemo mu nekim tajnim kanalima, preko nekih arkana, preko nekih ljudi naših ljudi. Pustićemo im oružje da imamo i mi odovud i oni odonud. Pa onda će ići ona ratna taktika. Kreni, stani. Kreni, zauzmi, stani, vrati se. Kreni, zauzmi, stani, vrati. Ne ulazi duboko u tuđu teritoriju, ali čarlakaj, čarlakaj na sve strane. To je bio cilj, zabavi narod. Narod glup kao i uvek. Počinje da navija. Moji će biti najjači, moji će biti
Srbija do Tokija, Hrvatska do Zemuna, Bosna do Istanbula i tako dalje. Znači, narod uzima žvalu u usta i kreće u jedan besmisleni rat, a u isto vreme majstori iz UDBA kreću u privatizaciju. Kako oni rade privatizaciju? Privatizacija se radi tako što se formiraju takozvane razvojne banke. Razvojna banka vam je jedna izmišljena kategorija koja se zove banka u kojoj se štampaju neki papiri. Ti papiri se zovu garancije. Znači, u Beogradu se raspiše tender da se prodaje Klus. Primer. Na tenderu i učešće imaju pravo oni koji donesu garanciju banke da će u roku od godinu dana platiti licitirani iznos, platiti licitirani, znači ne odmah, nego u roku godinu dve, platiti, a za sve to garantuje neka razvojna banka. Mi, Vojvođani, da bi razumeli, sve je bilo isto. Ja pričam o Vojvodini, pošto taj deo jako dobro sam izučila. Znači, mi u Vojvodini imali smo razvojnu banku Vojvodine. Odeš kod njih, kuc, kuc, dobar dan, molim vas garanciju, hoću sutra da licitiram za Sremput Ruma ili za Venac Ruma. Pričam o Rumi, zato što u Rumi živim. Oni ti daju jedan papir na kome piše. Garantuje se da će Ana Pejić u roku godinu dana platiti 60 miliona dinara na ime kupovine neke firme. I sad ja krećem u Beograd u agenciju za koja se zvala. Agencija za privatizaciju. U centru Beograda, braćo, zapamtite zašto je Beograd prodao sve. Beograd je prodao i provinciju, i gradovi, i sela, sve. Odlazimo u Beograd, predajem garanciju i kažem kad je licitacija u četvrtak u 12. Ja učestvujem. Evo garancija od Razvojne banke Vojvodine do 60 miliona. Dolazim ja na licitaciju, vodim svoja dva druga, tri druga udbaša. I kažem, Tiko Bojagi teraj do 15 miliona, Tiko Bajagi teraj do 20 miliona, a ja ću dat 21 i kupujem firmu. Jel okej, jeste. Sutra glumimo tvoju privatizaciju, tamo gde ćeš ti odnet papire, prekstra glumimo kod našeg trećeg druga. Dolaze licitaciju i glume licitaciju. Pa kaže ovako, ja licitiram toliko ti, toliko ti, a svi gologuzi, niko nema dinara u džepu, ker nema zašto da ih ujede, što bi rekli mi u Vojvodini. Frljaju se milionima državnim i tuđim i našim. I onda se dešava sledeće. Kaže, 21 milion moje ja kupila, ovi odustaju, ja kupila. Kako ja da dođem do 21 milion kad sam kupila tu firmu i imam rok godinu dana? Pa jako lako. Ulazim sutra u firmu i kažem dobar dan, dobar dan, evo papir ja kupila. Ja, žgolja, pera iz vašeg sela, kupujem tu fabriku. Kad sam kupila fabriku, ja uzmem papire i kažem vidi, joj, ovde ima gotove robe za 30 miliona, a ja licitirala 20 miliona, još će mi 10 ostati. Znači, novi vlasnici su ušli u te fabrike koje su kupili bez prebijenog dinara, prodali odma ili vozni park, ili zemljište, ili gotove proizvode, najčešće gotove proizvode. I za te pare su otkupili fabriku od radnika, otkupili fabriku od Beograda, koji nije ni znao da ta fabrika postoji. I usput narodno odma otpustio radnike, odmah razjebo firmu, odmah zaključio vrata i to je tako počelo polako da propada. Izvuko je on koliko je izvuko. Međutim, braća iz UDBA savezne su njemu dozvolili da on to kupi pod uslovom da on svakog petka ili svakog prvog u mesecu, već kakav je taj deo, ja to ne znam kako su se dogovorili, da on od tih novaca donese njima. Jer Savezna UDBA mora da se finansira i dalje. Znači, mi sad radimo u ilegali,
da nas niko ne vidi, a ti, Bato Pero, koji si gologuz dobio tu fabriku, dođeš nama neki novac i nemoj da ti padne na pamet da misliš da si ti gazda i nemoj da ti padne na pamet da misliš da si ti to zaslužio. To čak piše u knjigama ovako, da je Savezna UDBA napravila dogovor između sebe, da, znaš koliko su to bili ludaci, kaže da kompletnu društvenu imovinu premeste na privatna imena, pošto moraju, privatizuju, moraju, a kad jednog dana ustane Tito ili se vrati socijalizam, mi ćemo to sve od naših ljudi vratiti ponovo u taj fond i zvaće se ponovo društvena imovina. Naravno da to ne pije vodu, to se nije desilo, to jeste bio njihov plan, ali to je bio jalov plan, taj se plan nije desio. A šta se desilo? Prvi red privatizacije od tih Baja Pera koji su bez novaca dobili na poklon od države te firme i tako dalje, oni su prodavali, prodavali šta su mogli, prodavali što nisu mogli, ćutali, zatvarali, to je propadalo, ruiniralo, to su vam te sad propale vampirske fabrike i tako dalje. I onda su donosili zakone koji im trebaju da, zakon ovoj, nije restitucija, nego o zemljištu, da mogu da prodaju zemljište, da nije važno što je tu fabrika, promene planova, gradova i tako dalje. Izvlačili su koliko god su mogli novaca i finansirali Saveznu UDBU, koja je i danas veoma jaka i flit i udenuta u sve republičke UDBE. To znači, postoje ljudi koji danas tako bolesno razmišljaju. To je bio prvi red privatizacije. Drugi red privatizacije se dešava upravo ovih dana, a to je kada ti propali privatnici prodaju sada već stranim investitorima za ogromne pare, odnosno ta industrijska zemljišta, prodaju im položaj koji imaju, to su hektari i hektari uvek na dobrom mestu u svakom gradu. Ali ta Savezna UDBA više nije Savezna UDBA, oni se sada zovu kontraverzni biznismeni. Znači, šta znači kontraverzni biznismen? Znači, opet on ima vlast. Ali ovaj put ne kroz UDBU, nego kroz kapital. Šta znači kroz kapital? Pa ako on zapošljava ili je vlasnik fabrike, njemu se klanjaju, on se pita, on postaje faktor, on postaje glavni u jednom gradu. Treba napomenuti u celom ovom mom izlaganju danas da ti ljudi nisu znali da nastave proizvodnju, nisu znali da obnove proizvodnju i nisu znali da krenu proizvodnju. Znači, oni su znali da otpuste radnike, prodaju zemljište, to su oni znali i drugo ništa. Sve ovo je radio Aleksandar Vlahović. Aleksandar Vlahović je bio tada čovjek zadužen za privatizaciju. Danas je Aleksandar Vlahović jedan od najvažnijih ljudi u ekonomiji i jednoga svaki malo drži ovaj kurs, odnosno drži predavanje na Zlatiboru, ekonomistima i ostalima. Nemojte da zaboravite. A šta se desilo sa UDBA? U državnoj bezbednosti ili u tajnoj službi ili u službi jedne države su zaposlili neki novi mladi ljudi koje oni, ovi majstori iz firmi ili ovi kontraverzni biznismeni smatraju i za debile, smatraju i za pijune i smatraju i za eto neke pisare, nek sedi tamo u Kraljice Ane, nek sedi tamo nešto ne krati. A oni i dalje drmaju državom. I to žestoko drmaju. Drmaju kroz zapošljavanje, kroz skupštinu, kroz politiku, kroz partije, kroz sve moguće partije koje su sve u jednoj partiji, to jest u Komunističkoj partiji Jugoslavije, koja postoji i dan danas, ali se eto ne zove tako. Znači, rade u ilegali. Ti mladi ljudi koji su se zaposlili u državnoj bezbednosti, ovaj deo posvećujem njima.
Oni su učili u školu i probrani su kadrovi, postoje tu neke njihove službe, aktivnosti, profesori kroz koje su oni prošli. Oni su nam jedina nada. Oni jedini mogu da satru ova, da ne kažem stara udbaška govna, koja su nam donela to sve veliko zlo. Oni jedini mogu dovesti red u ovoj zemlji. Oni ti koji danas rade u državnoj bezbednosti, ali pod uslovom da im nije tata kontraverzni biznismen, da im nije stric kontraverzni biznismen, da ga nisu postavili ljudi o kojima ja danas govorim. Zašto ja ovo danas govorim? Kakve to veze ima o aferi Beba? Pa direktne. To ima direktne veze sa aferom Beba. Decu je prodavala država, decu su prodavala Savezna UDBA. Mi smo imali neke tajne razgovore sa članovima Savezne UDBA. Gde nam je predočeno ko je sve bio član Savezne UDBA, ko je prodao decu i tako dalje. To su ljudi bili koji su svaki svoj nakaradni, nakazni ili monstruozni posao opravdavali da oni čuvaju državu. Znači, nema veze što su uzeli moje dete, tvoje dete ili nečije dete. Oni, mili Bože, čuvaju državu. Oni prave pare za državu i oni vode računa da država opstane. To što ja neću opstati i što moja porodica neće opstati ili vi neće opstati, njih zabole dupe za to. Znači, Savezna UDBA i danas postoji. Ta Savezna UDBA i danas pravi probleme. Ja se molim Bogu da njima ne nestane novca. Onog momenta kad njima nestane novca, oni će započeti novi rat na prostorima nekadašnje bivše Jugoslavije. I izmisliće neki Jasenovac, neko Kosovo, neke odnose između sebe, izmisliće i krenuće, a mladi ljudi kojima oni sada drže temperaturu, pričamo o Srbiji, kroz neke četničke pokrete, kroz neke ulične borce, kroz neke koje kakve organizacije, odnosno to se kaže neprofitne organizacije, dve, tri dobre emisije na televiziju i mlad čovjek ide, mlado topovsko meso ode na ratište. Znači, onog momenta kad njima nestane novca, oni kreću na rat, dok mladi ginu, oni pljačkaju. To je uvek tako bilo u svim ratovima, pa će biti i u budućem. Znači, koliko će ovo dopreti do nekog mladog čovjeka? Koliko će ovaj moj video dopreti do nekog? Ja sam ovo banalizovala, skratila i pojednostavila da može svako da razume. Znači, od svega ovoga mi smo dobili korumpiranu i nezavršenu državu. Ovo je nezavršena država. Država koja nije formirala svoja tela, svoje organe, svoje institucije itd. Ima neku Kobajagi skupštinu koju niko ne sluša. Ima jednog čoveka iz Savezne UDBA koji komanduje svim tim. Znači, Savezna UDBA ga je postavila. Znači, tako je u Hrvatskoj, tako je u komšiluku. Kad god naš dođe u krizu, on izazove neki sukob, tamo mu onaj iz komšiluka pomaže i on pljuje po nama, mi po njemu i to je sve na ivici rata. I onda ide ona varijanta, pa daj, nećemo valjda birati, kakav je, takav je bolji od onih gorih. Znači, uvijek imaš njega i imaš gore da biraš, nemaš boljeg, je li tako? Ispada da ovaj narod od toliko miliona nema jednog dobrog čovjeka da predloži. To naravno nije tako. Rezultat svega ovoga, mi postasmo svi robovi. Mi postasmo robovi, naša deca su roba, ljudi su roba, naši organi su roba, naša imovina je roba i naše firme više ne postoje. Možda se vama sviđa ovo stanje, meni se nimalo ne sviđa. Ja sam danas eto imala neopisivu želju da napravim ovaj video, da završimo s teorijom da su rat počeli nacionalisti. Ne, nacionalisti su radnici Savezne UDBA, pomoći ću vam. Naser Orić koji je itekako dizo narod u Bosni i Hercegovini, to je u Sarajevu, je bio radnik Savezne UDBA.
Arkan iz Srbije bio radnik Savezne udruge. Svi veliki borci koje smo mi imali u ovom prošlom ratu su bili radnici Savezne udruge. A mi ostali smo bili ćurke, ćurići mali. Kaže ćuran, ćurka i ćurići mali. Eto, to smo mi bili za sve ove godine. Eto, to sam želela tako, to sam želela da vam kažem danas. U tome je problem korumpirane i propale države. Uništili su sve, a novo nisu formirali. Nemamo institucije koje će nas zaštiti. Zašto? Zato što imamo još njih i pojedince i te kontraverzne besmisle koji vode državu. Evo, ispričat ću vam jednu scenu u Rumi, a tako je svuda. Ja pričam ono što znam 100%. Kod nas u Rumi u vreme tih previranja nema grejanja u školi. Nema grejanja u školi, nema uglja, nema drva, nema novaca, nema ništa. I onda se izađe sa sastanka u opštini i pozove se kontraverzni biznismen telefonom i kaže: što da radimo, škola ta i ta neće imati grejanja. On kaže: daću ja kamion uglja, daće oni sve, oni će sve dati samo da se oni ne diraju. Sve ovo što se dešava u politici u Srbiji je bacanje magle. To je za jeftine dnevne aranžmane nama ovde. Ovo ne baca maglu tamo daleko. Ovo nas drži u neznanju, tuposti i zatvorenosti. Svaki malo, kad god je kriza neka u društvu ili je nagoveštaj da će ta savezna UDBA da dobije po tamburi, oni nama otvore Kosovo, oni nama otvore Republiku Srpsku, oni nama otvore neki novo žarište. Znači, mi nikako ne možemo da dođemo sebi, da nađemo decu, da otvorimo arhive, da napravimo državu, da uspostavimo red, da znamo ko je šta radio u prošlosti, zato što nam oni svaki malo natrljaju na nos i kažu: stani, ne može, sad je na redu ponovo rezolucija o Kosovu, ponovo UN, ponovo EU, ponovo ovo, ponovo ono. I tako će nam proći život. Ja nemam ništa protiv da vi birate ovo stanje i da vi glasate za ovo stanje, ali treba da budete potpuno svesni zašto i kako. Znači, da budemo potpuno svesni šta se s nama dešava i zašto živimo tako kako živimo i zašto se bečimo na činjenicu da se glumi potraga za jednim detetom, da se oduzimaju deca roditeljima, da se prodaju naša deca. Eno, i Bugari su napravili agencije o prodaji dece iz Srbije. Znači, deca se iz Srbije prodaju samo iz jednog jedinog razloga, a to je: najlakše ih je dobiti i najjeftinija su, zahvaljujući našoj divnoj saveznoj UDBI koja je veliko uporište našla u Beogradu i ovde sisa i krv pije ovo malo naroda što je ovde ostalo. Od mene danas toliko, javljam se ja uskoro naravno ako budem živa, ako sve ovo što ja pričam ne bude metak u čelo, metak u moje čelo. Pa, eto i naziva za ovaj video. Ne, nadam se da ovo nije metak u moje čelo.